bacio si, što bi rekli, tabloidno đavolje seme. Vidi, svi samo o tom imidžu pričaju, jer nekako to nisu očekivali od tebe. Pa kao šta ti je, jesi normalan? Čak sam imao nekih na Facebooku, da li si ti normalan, šta si napravio od sebe starca? Pa ja jesam starac, imam 62 godine, ja nisam mladić. Meni je dovoljno bilo samo da upadne malo u fazon hipstera i da napravim taj neki modni krik na sebi vezano za vizualan taj moj izgled i eto. Pozdrav za sve gledalce emisije Tabloid i veliki pozdrav za urednika emisije, gospodina Aleksandra Filipovića. Ja sam Bojan Zlatarović sa YouTube kanala Gledaj ovo i za danas sam spremio sljedeću temu. Avlije, avlije, pune dehara, šaljem ti pozdrav preko drugara. Marina, Marina, Marina. Tabloid, nedeljom u 2 na RTV-u 1.